Izgleda kao hrpa slepih putnika. Šta ćemo s njima? Ajde da ih vežemo. Ne, odrežimo im krila. Ne, ranimo ih. Osjećajno. Ček. Šta piše u knjizi? Narednici Selano. Knjiga pravila kralja Oluje kaže: bacite ih sa broda. Pauza! Sad klopa! Šta? Čekaj. Znači, krenuli ste da nas bacite sa palube, pa ste stali zbog klope? Kralj Oluja dopušta samo jedan obrok dnevno i odmah se vraćamo da teglimo robu. Znači, vi ste momci za poneti? I devojke, ove uniforme nam baš i ne stoje savršeno. Možete onda da nas dobacite do Planinaris? Izvini, radimo po komandama kralja Oluje ili trpimo gnev. Razumem. Ipak ćete nas baciti. Nije ništa lično. Puding? Ima puding? Ali niste oduvek bili dostavljači, zar ne? Šta ste radili pre kralja Oluje? Da, bili smo veći avanturisti. Znam tog tipa iz pustinje. Wow! Pre ste bili gusari? Više volimo naziv. Pomorski lovci na blago. Znači, gusari. Vi, ptice, morate da odlučite. Da li želite da vam neki brabonjak od kralja Oluje naređuje kako da živite svoje živote, ili opet možete da budete sjajni? Rainbow Dash, sad stvarno nije vreme za... Ponekad svet je pravi smor, pesmu. kad ne ide nam ništa od ruke. I bolji dani tad su zaborav, jer tu su tad sumnja i strah. Al svetla zrak, da mu rastera i strah i sumnju otera stara. Nek sija zrak, da vidi ceo svet, da vreme je da ja budem sjajna. Sjajno vreme da budem sjajna. Sjajno vreme da budem sjajna. Ti ni ne znaš kako teško je Da budeš sjajna. kad svaki dan rade isto svi. I ne daj im da te promene, na tebi je sve, veruj mi. Osjećam zrak, traži put kroz mrak, priča koju čuješ kroz san. I sad je čas da se oslobodiš i hrabrim koracima grabiš svoj dan. Sjajna, gledaj me, bit ću sjajna, ja bit ću sad sjajna, gledaj me, bit ću sjajna. Nekada mi leteli smo kroz oblake. Kovali opasne smo planove. Našli smo blago i sakrili se. Kad crni dani dođu treba će Vidimo zrak, nebo para mrak, nekova svetlost ostane trajna. Sad vreme je da krila naživim. da vide svi koliko si sjajna. Hej! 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 Hajdemo! Pokažimo ponijima kako se to radi! Sjajno! Znala sam da to imate u sebi. I sad završni detalj. Duga bum, duga bum, duga bum. Ne.
Vidite tu dugu! Vidite tu dugu! To je dobra! Da, lepo da su nam javile. Ali čudno, ipak ne idu prema ostrvu crnih lobanja. Kao baš čudno ili onak? O, da! Super!